sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Fudbaler Milana Zlatan Ibrahimović na terenu deluje neustrašivo. Neko je ko retko pokazuje emocije i mnogima je nezamislivo da ga vide uplakanog. Ibrahimović ima veliki broj tetovaža, a jedna nosi posebno mesto u njegovom srcu. Na ručnom zglobu je istetovirao datum rođenja svog brata Savka, koji je preminuo u 41. godini. Šveđanin je u svojoj knjizi Adrenalin do detalja opisao kroz šta je se prošao sa svojim bratom i kako je izgledala borba za goli život. Savka je leukemija odnela za 14 meseci. Kada sam pitao Savka kako je primetio bolest, ispričao mi je da je šetao ulicom i odjednom mu se javio neki čudan osjećaj, kao da se davi na trotoaru. Osjećao se kao pod vodom, nije mogao da diše. Odmah je otišao u bolnicu i podvrgao se nizu ispitivanja. Radilo se o agresivnoj leukemiji, otkrio je Ibrahimović. Savko je bio naduven, bez kose i otežano se kretao. Sve to 40-godišnjem napadaču bilo jako teško da gleda. Jednom prilikom otac mu je rekao nema nade, te reči su ga slomile. Stanje mu se svakim danom sve više pogoršavalo. Ibrahimović je otkrio i kako su izgledali poslednji trenuci života njegovog brata kada je bio na intenzivnoj nezi. Već u komi, diše nepravilno. Tata mi objašnjava da su se produžili razmaci između udisaja. Sedao je u podnožju kreveta. Stojim pored njega, ali mi je mučno da gledam brata, pa slušam samo njegovo teško disanje. Nakon 15 minuta tata će, evo, gotovo je, više ne diše. Savko me čekao pre nego što je otišao. Želeo da budem tamo, pored njega. Apsolutno sam siguran u to. Kad sam stigao, nakon 10 minuta moj brat je utaknuo poslednji put, naveo Ibrahimović. Sahrana se obavila po muslimanskim običajima, a otac nije pustio ni suzu, već se sutradan sam vratio na groblje i plakao ceo dan, od jutra do večeri.